Jesi se naspavao? Pa jesam. Bravo. Pogledaj kakav je dan, pogledaj. Malo sunca i zraka. Pogledaj, doli ti je plaža, more, prekrasno, Je, prekrasno. Znam da ti je danas slobodan dan. Je. Ali pa zašto si mi donijela doručak? Nisi trebala? Znam da nisam trebala, ali sam imala sam želju. Tako, tila sam. Ti ćeš mene razmaziti. Pa neću te razmaziti, ja znam kako je raditi u kafiću, ja znam koliko si ti umoran, danas je prvi slobodan dan, pa zaslužio si malo da ti neko ugodi, da ti bude lipo da si kod nas. Reci mi, jesi nešto planira? Mislio sam malo možda, kak sam slobodan, ići istraživati obalu, naći neku usamljenu uvalu za kupanje, tako. Ova žena je stvarno super. Nikada me nitko nije tako tretirao, i puno je love. Sve više mi se sviđa. Možda bi mogao nešto i poduzeti u vezi nje.